ništa ovako. Ko, ko vodi? Ti treba da znaš ko vodiš, ja i treba da se zna kome se daje poslovi da radi. Hoćete da vam kažem ko vodi? Pa ne interesuje mi ako radi, nek sad će mi škola. Zašto me onda napadate bez argumenta i bez ikakve? Pa i ti napadaš bez nekih jakih argumenta, mnoge okolo. Koga? Opa. Vas? Pa dobro, ja tebe sad pitam kada će mi škola. Koga? Ajde, šta nećemo, hoćemo? Dajte mi, dajte mi, ne, pa čekaj, gospođa, pitajte, pitajte, dajte, ne, ne, pa čekaj, pa neću, ću njega da. Ma mene pitajte, pa nema, jeste vi iz Vukovara? Ovo je glava grada. Jeste vi iz Vukovara? Jesam. Kako se zovete? Zlata Kekić. Zlata Kekić. Jesam. E, drago mi, ja sam Ivan Penal. Ba, znam ko ste. E, a je, pa smo i na ti već. Ba, ti si za mene ti. Gospođa Kekić, dakle, obnovu škole Nikola Anića provodi 80% ministarstva znanosti i obrazovanja, 10% grad Vukovara, 10%. Tako da, kad se odlučite napasti nekoga zbog te teme... Pa dobro, ako oni to ovaj, treba da, da rade, pa što onda ti njih ne napadaš? A, nego šta ti radiš pa, u onoj fotelji, pa, bogat? Sad, valjda sad, nešto treba čekajte, da radiš, čovjek. Prije 10 sekundi ste mi rekli da napadam druge, sad mi spočitavate da ne napadam... Za neke stvari koje su, koje su koje ok. Koje vama odgovaraju, znači... Četvrta godina. Uvažavam vaše mišljenje. Hvala dragu Bogu, evo imali ste izbore, ja sam siguran da ste zaokružili kog ste mislili zaokružiti. Da, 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 bojim se da niste. Drugi put bolje zaokružite. Drugi put bolje zaokružite. To si sad upravo, to si dobro rekao. Ajde, gospođo, svako dobro.